iskusna igrača mogu da igraju zajedno, a oni to pokazuju iz meča u meč. Ja ne znam, meni jako mi smeta to kada igrače procenjujemo po godinama njihovim. Ja jednostavno ne mogu da delim igrače ni na mlade, ni na stare, ni na dobre, ni na loše. Jednostavno igrač koji ima učinak ili nema učinak. To je jedina podela i to svake nedelje mora da se meri i da se vrednuje. Kod nas je uraženo mišljenje da ne mogu dva majstora da igraju u jednoj ekipi. Ako u jednoj ekipi kao što je Barcelona mogu da igraju 10 majstora, zašto kod nas ne bi mogli da igraju Vukić i Ilić i još dva Vukića i Ilića? Tako da to su neke stvari, neke naše zablude kojima mi robujemo ovde. Vukić je pokazao iz utakmice u utakmicu o kakvom se majstoru radi. O Saši Iliću također nema potrebe da pričamo, jer je čovek koji je i uzeo toliko trofeja i doneo toliko radosti navijačima Partizana i svom klubu da je izlišno bilo šta govoriti, jer ne bih mogao ništa novo da kažem. Gospodine Mariću, takođe mnoge fudbalske